Da, osjećaš. Dimitrije. Tu, stezanje neko. Stezanje? Da. Sad je bilo jače, sad se popustila. Pravno. Ja sam ja to? Nije. Ja stojim ovdje. Ko je onda? Ko je? Dimitrije, ko je? Po Bogu. Slava Isusu. Sveti Duh. Sila. Snimamo za YouTube kanal, sam teo da ti priđem, ti postavim par pitanja ako želiš da čuješ. Ajde. Može? Evo, ja i braća ovdje, koliko nas ima, smo Božje sluge i molimo se u ime Isusa Hrista i viđamo isceljenje. Pa moje prvo pitanje, kako ti je zdravlje? Ima možda nešto te boli, da nešto nije u redu? Zdravo sam. Skroz si zdrav, slava Bogu. Sve u redu, hvala Bogu. Hvala Bogu. Znači, veruješ u Boga? Da, naravno. A ko je Bog? U Isusa Hrista. Slava Bogu. A kako smo spašeni? Zbog čega? Ko je on? Znaš da objasniš ljudima koji će... Sin Božji koji je došao na ovaj svijet da bi nas prosvetlio, kako tako da kažem. A šta to znači nas prosvetlio? Pa da bi nam pokazao kako je, mislim, kako se izrazim, prosti je prav put, kako je u stvari. U što da imamo neku moralnost u sebi, da imamo da poštujemo neke zakone Bože. Da, znači moralnost je od Boga. Da. Slava Bogu. A gdje to piše? Kako gdje to piše? U kojoj knjizi? U Bibliji, mislim. U Bibliji? Ne čitaš? Ne. Ne, a što? Pa, iskreno još nekako nisam, drugar mi je to počeo da čita i kaže da, mislim, teško, nije baš lako za razumevanje i nisam još mislio da sad ja što čitam. I drug ti u pravu, jer Božja reč kaže, pokajte se, krstite se u ime Isusa Hrista i primit ćete dar Svetoga Duha. Jer ta sila kad se spusti na nas, mi smo hrišćani i doživjeli smo to je sila koja se spušta, Sveti Duh uđe u tebe i to je osoba, on ti otvara oči da bi razumeo reč. Kad si uzverovo, jesi osjetio ponekad Boga, silu? Jesi, ja? Jesi. Ajde nam svedoči o tome, jer to je jako važno, jer Isus kaže, bez mene ne možete činiti ništa, čak ni živjeti sve to je nemoguće bez njega. Kad si to doživio i kako izgledalo? Pa kad mi je bilo jako teško, imao sam težak period u životu i onda išao sam kod drugara, pošto je otac sveštenik, išao sam kod njega, savjetao sam se s njim i nakon tih razgovora i svega išao sam i na liturgije i postio sam jedan period i stvarno nakon toga nekako sve je počelo bolje da mi ide i rekao mi kao samo misli o tome bit će bolje. I stvarno vremenom u periodu stvarno mi je sve prošlo, taj težak period života sam imao i dosta mi je bolje bilo. Posle toga, stvarno. I Božja reči kaže da od Boga su blagoslovi, od Boga je sve dobro. Jeste. Ali je Bog isto dao silu Svetoga Duha. Znaš šta je to? Pa, u Božoj reči. Sila Svetoga Duha, mislim, sama reč kaže, ne znam kako se to objasni to. Isus je ovo rekao apostolima, ne idite nigde dok ne spustim na vas silu Svetoga Duha. Onda idite i svedočite svakom stvorenom biću. Sila Svetog Duha svedoči o istini. Naprimjer, neki će ti stignu kažu Allah je Bog, neki će ti kažu Buda je Bog, neki će ti kažu univerzum je Bog, neki će ti kažu ja sam Bog. Neki će kažu da nema. A šta je istina? Samo jedan Bog. A ko? A to, mislim, jedan je Bog stvoritelj, nema. Kako mu ime? Da li Allah? Nije. Nije, i upravo se nije. Allah ne postoji. Kad se pomolimo u ime Allah, ne događa se ništa. Ništa. U ime Buda, ništa. A kad se pomolimo u ime Isusa Hrista, demoni vrište, noge rastu, rak odlazi, ljudi su isceljeni. Zato je jako bitno primiti silu. I kad je Pavle prišao svojim
drugarima u veru, koji su kazali krstili smo se u ime Isusa Hrista. On ih je pitao, kad ste uzverovali, jeste li primili dar Svetoga Duha? Oni su odgovorili, nismo ni znali da to ima, šta je to? I onda je spustio na njih ruke i primili su silu. A ta sila kad uđe u tebe, to je Sveti Duh, to je Isus u tebe, On te menja, On ti daje snagu da se odupriš grehu, ne oduzima ti slobodu, imat ćeš slobodu do kraja da se vratiš ako hoćeš bljuvati, ali On ti daje snagu da se odupriš grehu i Sveti Duh u tebi će da isceljuje ljude i da ih oslobađa i pravit ćeš čudesa. Jer si primio dar Svetoga Duha, to sam te pitao. Ti si mi pričao o blagoslovima. Da. To su blagoslovi, silu. Ali, smijem da se pomolim? Da. Kako ti ime? Dimitri. Pomolit ću se, a ti ako osjetiš nešto reci. Ok? Dobro. Isuse, hvala ti za Dimitrija. Dotakni ga sada. Šta osjećaš sada? Nešto, iskreno imam osjećaj nešto u levom delu na leđima. Ili imaš tu neke bolove? Ne, Ili... ne, samo nešto osjećaj neki imam. Trenutno. Ajde opiši to. Imam osjećaj kao stezanja nekog, otprilike, tako nešto, kao da mi se mišići nešto stežu. A Sotona stigne i kaže bioenergija. Sad gledaj ovo, samo učestvuj u igri. Uzmi ovo, ja ću se oddaljiti skroz. Dobro. Isuse, dotakni ga jače. Šta osjećaš sada? Priče. Da, osjećaš. Dimitrije. Tu, stezanje neko. Stezanje. Da. Sad je bilo jače, sad se popustilo. Pravno. Ja sam ja to. Nije. Ja stojim ovdje. Ko je onda? Ko je? Dimitrije, ko je? Slava Isusu. Sveti Duh. Sila. Dimitrije, znaj, nije te on tu dotakao samo da te steže, nego te od nečega oslobodio. Ponekad svojim slugama otkrije šta je. Meni iskreno ništa nije otkrio sada, ali znam, kad Bog dotakne, to je dobro. Nešto je tu bilo. Ima kraću robu i bolove imao u tom predelu ranije, tu si stalno imao bolove. Imaš jednu nogu kraću. Povredu sam imao, da, ligamenat. Ajde sedi da isproverimo, skroz onako. Treba mi pomoći zbog ovoga. Ajde da vidimo. Ali kamera od gore. Da vidi snima. Sad ćemo da vidimo noge. Često to imaju. Samo sedni lepo, onako ugao. 90 stepeni. Evo, da vidim noge. Da, sve u redu. Da mu operemo noge. Sve je u redu. Snima? Snima. Okej. Snima. A znaš ko je to u njoj? Šta misliš? Amin, sve se razumije. Bravo, Berto. Slava Bogu. Neće on da dođe, taj će da beži. A ovaj drugi, da. Slava Bogu. Dobar dan. Ovo vidiš peta, vidiš. Jel ti guram skroz? Ne vučem, nije nameštaljka je guram, gleda. Aj sad. Evo, u ime Allah, izrasti u ime Allah, ništa. U moje ime, ajde, ime Dejan. U ime Buda, izrasti u ime Buda. Bioenergiju. U bioenergija, izrasti. Čekaj, šta još postoji? U ime Krišna. Da, Krišna, izrasti. Source, universe. U ime univerzuma, izrasti. U ime Boga nekog, izrasti. Čak ni ime Boga. Jer ime Boga je jedno, a to je ime Isusa. A sad gledajte pet. I osjetit ćeš silu. U ime Isusa, napred. Evo. Napred u ime Isusa Hrista. Izlazi. Evo ga. Hvala ti, oče. Evo ga. Ajde još malo. Evo ga, izlazi. Jel osjećaš sad u nozi? Šta? Kao neku struju da se... Kao struje, da. Još malo, ajde. Evo, isceljujete. Hvala ti, oče. Hvala ti. U ime Isusa. Jedan je Bog, ime mu Isus. Bog. Evo, vidi.
Tako je. I Slava osjetio si Isus. struju. Tačno. I osjetio si struju. Isceljen si u moćno Haleluja. ime Isusa Hrista, jer on je Haleluja. Gospod Bog. I van njega nema druge istine. Isus je rekao, ja sam istina, put i život. I kogod dođe meni, Držiš džabe. bit će spašen. Slava Bogu. Nema, sve ostalo je sotoni. Sve. I Buda, i Allah, i univerzum, i ja sam Bog, i to je isto laž. Tako je rekao Evi, jesi sigurno? Bićete kao bogovi. Ako grizeš znanje između dobrog i zla, bićeš kao Bog. Šta će ti Bog? Znaš ti sve. Ponosno da te moj, treba nam Bog. Jer bez njega je grob zagarantovan. A kroz njega je vaskrsenje zagarantovano. Slava Bogu, istinu te Bogu. Hvala. Imaš i ti Ne, nogu kraću. ne hvala, nego sad mi Bog, snimaj ovo. Bog mi stavlja na srce, a ovo što si vidio, ćeš raditi ti. Mi ćemo da odemo, jer smo iz Beograda, ostavit ću ti kontakt da se čujemo i to, ali sad ćeš ovo što si vidio uraditi ti. Zove te da ga služiš u silu, on stiže. Ko što ti je noga izrasla, tako ti kažem, Gospod dolazi. Nema puno vremena. Prvo, jel hoćeš da odbaciš greh iz tvog života? Pornografiju, Naravno, to mislim, to je, seks van braka, naravno, kaže ovako, Isuse, Isuse, oprosti mi za moje grehe, prosti mi za moje grehe, dođi, priznajem te kao Gospoda, priznajem te kao Gospoda, daj mi silu, daj mi silu, Svetoga Duha, Svetoga Duha, da isceljujem u Tvoje ime, da isceljujem u Tvoje ime da isterujem demone. i da isterujem demone. Daj mi još svaka tama, svaka laž koja je u tvom životu je lomimo mučno ime Isusa Hrista. Njegov si sin, njegov hram, sve ti duši ispuni ga silom. Još, evo ga, tebi je, evo je vatra. Evo osmi. Jovan kaže, dolazi onaj koji će vas krstiti svetim duhom i ognjem. Na tebi je. Blagosiljam i pomazujem ove ruke u moćno ime Isusa Hrista. Isceli sve drugari. Oni koji ti se rugaju, ne rugaju se tebi, ne rugati se Gospodu. Isceli sve. Čepat. Postaješ Superman, ali ne onaj lažni, nego onaj pravi. Slava Isus. Slava ti Isus. Šta, ćeš sad? Ne znam, neko iskreno, neko olakšanje se čini. Slobodan si. Kada sin slobodi, zaista si slobodan. Zapisano.